Dobroveče, poštovani gledalci, pomaže Bog. Evo nas u još jednoj emisiji Razbuđivanje. Danas sa nama u emisiji Razbuđivanje naš gost bit će pukovnik Duško Šljivančanin. On je za vrijeme NATO agresije 1999. godine bio komandant 53. graničnog bataljona. Pukovniče, dobro nam došli i pomaže Bog. Bog vam pomogao i hvala vam na pozivu. I na početku želim da pozdravim moje ratne drugove veterane iz 53. graničnog bataljona iz Đakovice, 55. graničnog bataljona iz Prizrena i 57. graničnog bataljona iz Uroševca, ratne drugove veterane iz herojske 125. i 549. motorizirane brigade, jer su to jedinice koje su 1999. godine odsudno branili državnu granicu s tadašnje Savezne Republike Jugoslavije. Jeste. Na samom početku emisije nam samo ukratko kažete nešto o sebi. Znači, kada ste vi rođeni i gde ste vi rođeni? Ja sam rođen januara meseca 1965. godine u selu Krš. To je opština Žabljak. Selo Kršano se nalazi iznad kanjona reke Tare, preme Šaranci, gde sam završio osnovnu školu, srednju školu Podgorici, a nakon toga sam završio Vojnu akademiju Kopnene vojske. I moram da vam kažem, kada sam krenuo na Vojnu akademiju, s obzirom sam ja završio srednju ekonomsku školu, knjigovodstvo, finansijski smer, ja sam planirao da budem finansista. Međutim, u međuvremenu za te dve godine, posle druge godine se odlučivalo. Ja sam od starijih kolega čuo da je u Pešadi i u Sarajevu, tada je bio školski centar u Sarajevu, zaista pakleno. Ja sam samo jednom rekao, idem baš da vidim taj pakao, eto tako sam i odlučio. I zaista u Sarajevu dve godine je bila zaista jedna izuzetno intenzivna obuka, naporna i fizički i psihofizički, i kasnije sigurno to mi je pomoglo da u nekim predstojećim događajima koji se kasnije, za koje uopšte nisam, da kažem, na neki način pretpostavljao da će mi se dešavati, i na neki način mi je to pomoglo, tu obuku i kroz sve to što sam prošao za vreme Vojne akademije. Inače, službovao sam u mnogo garnizona: Niš, Kuršumlija, Priština, Uroševa, Đakovica, Podgorica, Požarevac, Beograd. Obavljao sam sve komandne dužnosti od komandira voda, začeo sa brigadom, radio na svim nivoima komandovanja i operativnom, operativnim komandam u generalštabu, i iz Ministarstva odbrane sam otišao u penziju. Nakon, znači od 87. godine, nakon 40 godina radnog staža. Dobro. S obzirom da ste vi bili komandant 53. graničnog bataljona, recite mi nama, u stvari gledalcima, nešto više o toj jedinici. Ja sada, prošlo je 20 i više godina i može se sigurno izvršiti jedna sveobuhvatna analiza i događaja i sve onoga što je prethodilo NATO agresiji i nakon NATO agresije. Ali reći ću vam samo jednu rečenicu, odnosno citirat ću komandanta, ratnog komandanta Priškog korpusa, generala Lazarevića, koji je rekao da je pre rata, u toku rata i posle rata komandovao sa gotovo svim sastavima vojske tadašnje, svim specijalnostima, svim vidovima, rodovima službi i specijalnim jedinicama, kako vojske i tako Ministarstvo unutrašnjih poslova, a da je najviše poverenja imao u grančare. I ja sada sa ove distance odgovorno mogu reći da je 53. granični bataljon bio elitna jedinica ne samo Prištinskog korpusa, nego i tadašnje vojske Jugoslavije. Nekoliko puta je granični bataljon u to vreme proglašavan kao najbolji granični bataljon u vojsci Jugoslavije. To je bataljon koji je sigurno i u miru, a i u ratu, imao najteži zadatak koji je mogla jedna jedinica imati.
On je obezbeđivao državnu granicu u dužini od 68 km desno od tromeđa Srbije, Crne Gore i Albanije na planine Bogićevica, pa preko našeg najvećeg vrha na Đeravici, Juničkih planina, a zatim se granica spusta prema prevojima, odnosno prolazi Čafat, Prušeć i do vrha Paštrika. To je najteži i najsuroviji deo granice i kada kažem obezbjeđenje državne granice, to je sigurno nije adekvatan izraz. Sećam se kada sam došao za komandanta bataljona 98. godine u najteže vreme, tada smo ja i general Lazarević onako analizirali stanje na državnoj granici i onda smo konstatovali, rekli da više termin obezbeđenja državne granice ne važi, nego da je to odbrana državne granice. Dakle, na toj granici je uvek bilo stanje ni rata, ni mira. I na toj granici su, to sam mnogo puta isticao, uvek ginuli vojnici grančari. O čemu govore imena Karaula, Karaula Boško Žilović, Deja Radanović, Mitar Vojnović, znači i pre događaja 98. godine i pre događaja svega što se dešavalo 99. godine, zaista jedna izuzetno, izuzetno teška granica. Zato kažem da je i u miru, a pogotovo u ratu, taj bataljon imao najteži zadatak u celoj vojsci, jer taj bataljon, kako sam rekao, za vreme rata nije imao rezervni položaj. Svaka jedinica ima neki rezervni položaj, a granični bataljoni nemaju rezervni položaj. Dakle, 53. granični bataljon se nalazio na težištu odbrane, odnosno na težištu obezbeđenja državne granice Savezne Republike Jugoslavije. I razmešten je 13 karaula, letnje, zimske karaule. Deo karaula je, da kažem onako, bio i dosta uređen, deo karaula nije, putevi do karaula su, da kažemo tako, vrlo teški bili, pogotovo u zimskim uslovima, bez obzira koliko su se ulagali napori da se to održava u nekom, da kažemo tako, stanju. Dešavalo se u zimskim uslovima, kada napada veliki sneg, recimo da karaula po 4-5 dana ostane, znači jednostavno, znači da se ne može osim iz vazduha doći, prići, tako. Tako da su, ja sam to često govorio, evo i sada ponavljam, vojnici grančari bili posebni vojnici i sigurno u rangu su svih specijalnih jedinica koje smo u to vreme imali, i garde, i izviđačkih jedinica, i specijalnih jedinica, svega. Jer vojni graničar, on je pored toga što je morao da zna pravilo granične službe, on je morao da zna i da bude obučen iz nekih i sadržaja vojno-policijskih poslova prilikom privođenja ilegalnih prelaznika, izviđanje. Znači, sve neke, da kažemo, graničar je bio univerzalni specijalac koji je morao mnoge te stvari da savlada u obuci i zbog toga su vojnici graničari bili vojnici prve kategorije i fizički, psihofizički, fizički najsposobniji vojnici. Dobro. Vi kad ste došli te 1998. godine za komandanta 53. bataljona, vi ste tada zapravo bili po činu major. Ja sam tada bio kapetan prve klase. Kapetan prve klase. Kapetan prve Dobro. klase. Recite mi, kakva je tad bila zapravo situacija? Mislim, ne samo zbog mene, već prosto zbog gledalca, da shvate malo situaciju, kakva je bila dole u toj pograničnoj zoni. Znači, to sad, da kažemo, nisu direktno mešanje NATO pakta, to je usledilo godinu dana kasnije, ali zapravo ima ta jedna predistorija koju, koliko sam shvatio, mnogo ljudi zanemaruje, a i tekako je važna kad se pričaju upravo te priče i o 53. graničnom bataljonu, ali uopšte i o bitki na Karauli Košare. Znači, šta se otprilike u tim pograničnim delovima, pogotovo oko Karaule Košare, dešavalo te 1998. godine? Pa, 1998. godina je
po nekim pitanjima bila jednako teška kao i 1999. godine. To je poznato našoj javnosti da je terorizam eskalirao negde u martu mesecu 98. godine i da smo mi imali u jednom momentu da takozvana oslobodilačka vojska Kosova veći deo teritorije, maltene skoro polovinu i više teritorije, uglavnom sela na prostoru Kosova i Metohije, kontroliše. Zbog toga je usledila i ona antiteroristička operacija koja je izvela Vojska Jugoslavije i Ministarstvo unutrašnjih poslova 1998. godine, ali u svakom slučaju najteže je bilo stanje na državnoj granici. Ja ću vam reći to sam, da je u toku 1998. godine u zoni odgovornosti 53. graničnog bataljona bilo oko 130 graničnih incidenata koji su imali akt agresije. U kom smislu? Znači, kad sa teritorije jedne države krene naoružana grupa od nekoliko stotina do hiljadu naoružanih ljudi, onda je to šta drugo nego agresija. Agresija, mislim, nije neki sporedni... U današnjim, ja kažem, to često puta ponavljam, da se danas to desi u nekom delu Evrope ili sveta, za 24 sata bi sigurno zasedao Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija i raspravljao o tome. Ono što je za mene neprihvatljivo, te 1998. na zbivanje na državnoj granici i ubacivanje naoružanja i opreme i napadi sa teritorije Republike Albanije na prostor Kosova i Metohije na državnoj granici, apsolutno od strane međunarodne zajednice i međunarodnih posmatrača je bilo zanemareno. Dok je međunarodna zajednica i odnosno razne humanitarne i sve ne znam koje organizacije se bavile takozvanom prekomernom upotrebom sile na prostoru dalje Kosova, odnosno tamo u dubini teritorije Kosova i Metohije. Ja ću vam samo reći jedan podatak. Kada je prvi put, da kažemo, jedinice Prištinskog korpusa, kada su potrebljene? Upotrebljene su maja meseca 98. godine, kada je bila blokirana i karaula Košare i karaula Morina i prosto da bi se ljudstvo doturilo na oružanje, doturilo hrana, naoružanje, municije, sve ostalo. Tada operacijom, lično je tada je bio komandant korpusa general Pavković, i dan ranije, preko sredstava javnog informisanja, na albanskom jeziku javljeno je i objavljeno da će vojska poći tim i tim pravcem i da se upozoravaju i stanovnici i sve ostalo da ne prave probleme. Sljedećeg dana, kada je vojska krenula sa bovovima, takođe na razglasu sa bovova, na razglasu je obaveštavano takođe stanovništvo i ostalo, znači upozoreno da prolazi vojska, da neće potrebiti silu, da ide radi toga i toga. Eto, sada vam možete zamisliti, znači, kakav je bio odnos, da kažem, međunarodnih raznih posmatrača prema događajima i na državnoj granici, a kako možete povući prelu ovamo, u dubini, znači na dubini teritorije. Ja vam mogu reći, to je poznato da smo mi, znači odnosno da je ta operacija koja je izvedena 98. godine i da je krajem septembra, odnosno krajem avgusta, početkom septembra, uspostavljena apsolutna kontrola na celom prostoru Kosova i Metohije. I toga momenta kada su deo međunarodne zajednice, odnosno članice NATO pakta, kada su shvatile da takozvana oslobodilačka vojska Kosova nije operativna, onda je počelo flagrantno, ali zaista tako, pretnje sa upotrebom sile i u tom momentu bili su apsolutno stvoreni svi uslovi da se situacija na prostoru Kosova i Metohije reši mirnim putem. Jer znači nema, oslobodilačka vojska Kosova razbijena, nije uništena, jer cilj nije bilo, zavladao je mir,
E onda se dešava, sad slobodno s ove distance možemo reći, najveća moguća podvala koja se desila, a to je dolazak OEPS-a na prostor Kosova i Metohije. Šta je u stvari OEPS? To je bila, koji je njihov zadatak? Oni su imali nekoliko zadataka. Prvo su imali prvi zadatak bio da izvrše pripremu bojišta za dejstvo na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Oni su po tom sporazumu imali pravo da dođu sve jedinice, da kontrolišu granice, mora da im se najavi sve pokrete. Znači, prvo da izvrše obaveštajno pripremu bojišta. Drugi zadatak je bio da takozvanu oslobodilačku vojsku Kosova ponovo reorganizuju, kako bi ona mogla da ponovo, da kažemo tako, bude upotrebljiva. I mi imamo, znači, u tom momentu sve ono što je urađeno 1998. godine, odjednom, da kažemo, neki način, narušen je sav taj operativni raspored naših jedinica, jer prosto naše jedinice sa svih tih prostora povukle. Ostalo negdje nekoliko par tačaka koje je kontrolisala, odnosno vojska ostala na granici, i nekoliko važnih prevoja na prostoru Kosova i Metohije. I u tom momentu u najtežem mogućem položaju bili su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, koji su ostali kontrolisali određene punktove sa malim brojem, i oni su bukvalno u tom momentu bili glineni golubovi. Vrlo je teško bilo u to vreme starešinama na komandnim dužnostima, jer znate šta, znate da je vaša država potpisala takav i takav sporazum, a s druge strane znate koje su njihove krajnje namere. I onda je umješnost i komandovanja i svega toga u tome je bila da se na neki način, da kažemo, to prevaziđe taj deo, da se koliko je god moguće da se umanji na neki način šteta. To je ovako bilo. OEPS i u stvari oni su i treći, da kažem, zadatak, cilj koji je bio da nađu povod za agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Prvi povod da izvrše agresiju na našu zemlju, što našoj javnosti nije poznato i što ja non stop insistiram i non stop pominjem, to je bio 30. septembar 1998. godine, kada je izvršen teroristički napad na jednu grupu naših, odnosno pet vojnika izviđača, koji su se prevozili u Pinzgavr sa albanske karaule, Padež, gde je bukvalno streljeno pet naših vojnika. I u rejon karaule Morna. Toga dana sa teritorije Republike Albanije je vršena ceo dan provokacija. A cilj te provokacije je bio da se izvrši dejstvo po teritoriji Republike Albanije, jer to je bio taj, da kažemo, to su neki bili momenti kada se tada odlučivalo koje će se mere preduzeti, i da smo mi to uradili tako, da kažemo, uzvratili po teritoriju Republike Albanije, što smo imali legitimno, znači, pravo, sigurno da bi to bio jedan od povoda možda i tada za agresiju, a drugo je bilo, znate, bio jedan pokušaj u selo Rogovo, januara, februara, mesa, ne sjećam se tačno, i treći je bio kada je u Račku, kada je iscenirano, i znači to je bio, da kažemo tako, povod za agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju, iako to kasnije na suđenjima našim ratnim komandantima u Hagu, bukvalno znači taj događaj koji se desio u Račku nije uzet ni u razmatranje i nije uzet. Jeste, mislim da je to general Delić oborio, što se kaže, taj Račak, i da je to izbrisano iz optužnica svim našim ratnim komandantima, što se tiče toga. Nego kad sam već kod tog OEPS-a, kažete mi, jeste vi imali neki kontakata sa njima? Pa mi smo imali, imao sam kontakata sa njima, mi smo imali oficira za vezu. I jednostavno,
Kako su oni ponašali prema vama? Jesu bili drski, bezobrazni ili kako? Pa, uglavnom, pazite kako gdje nisu smjeli da budu zaista, jer su drski, bezobrazni, više su onako išli, da kažemo, na neki lukav način. I za jedno stanje na terenu, znači, neka je situacija, desi se neki incident i vidimo i pokažemo materijalne dokaze i sve to, i oni se u tom momentu sa tim slože. A kasnije sasvim drugi izveštaj ode koji oni kasnije posle napišu svoju centrali. Ja bih ovde i normalno, u EPS je bio pa negdje do 2-3 dana, nemojte me sadržati za reč. Marta 1999. Da, tako je. E zamislite, znači mi smo sve do tog 22. marta poštovali ono što smo potpisali. Da li vi znate da mi, znači, nijednu jedinicu na prostor Kosova i Metohije nismo doveli, koje su po planu upotrebe ili da se izvrši mobilizacija, jer smo sve taj sporazum poštovali. Dakle, oni su do zadnjeg, eto, do 22. kako vi kažete, bili su na prostoru, kaže, ja se tačno ne sjećam, na prostoru Kosova i Metohije, tako da smo mi, kada je počela agresija, mi smo bili izuzetno nepovoljnom položaju. Ja smo mi deo jedinica trebali u uslovima kada agresor ima apsolutnu prednost u vazdušnom prostoru, trebali da dovedemo na prostor Kosova i Metohije, da izvršimo mobilizaciju ratnih jedinica i da sve položaje na kojima su se tada nalazile naše jedinice, važnije položaje, raketne, artiljerijske i sve ostalo, izmestimo, jer OEPS je već imao podatke gdje se oni nalaze. To je sve urađeno, da kažemo tako, za jedno kratko vreme. Ovdje bih ja naglasio da je Savezna Republika Jugoslavija u tom momentu, ja to često govorim i kažem, bila u težem položaju nego što je bila Srbija 1914. i 15. godine. Pazite, imali smo spoljnu agresiju najveće sile na svetu, u to vreme jedine sile, a drugo, imate oružanu pobunu na delu teritorije, treće, imate opstrukciju jedne federalne jedinice, opstrukciju priprema za odbranu i odbranu, imate opstrukciju nevladinih i raznih organizacija na teritoriji Republike Srbije, sve susedne države su svoj vazdušni prostor, kopno i more ustupile na agresiju na Saveznu Republiku Jugoslavije, a nemate saveznika i onda ja ne znam, znači, da li se, ne znam koji je to moglo, šta još je trebalo da bude iscrpljena država, iscrpljena sankcijama, naoružanje, oprema, sve je to bilo u tom momentu. Eto, u takvim uslovima mi smo dočekali agresiju 1999. godine. U takvim uslovima, to su znači, ja kažem, bar da smo imali i saveznike, osim pojedince i razne organizacije svetu koji su nas podržavali na neke verbalno. Kažu da je 14. ili 15. godine, ne znam, Nikola Pašić kitio železničku stanicu u Beogradu, govoreći kako će doći Francuzi, bar su, i tada su bar imali smo neku nadu da će neko pomoći, a mi te godine, tih godina nismo imali apsolutno baš nikakvu nadu da vam neko može pomoći ili da se na nekoga možete osloniti. Jeste, tad je bila situacija onako baš jako nepovoljna po Srbiju, odnosno tadašnju Jugoslaviju, u smislu da ni Rusija, odnosno zajednica nezavisnih država, nije mogla tada da nam pomogne, a na njihovom čelu je bio Boris Jeljcin. Pa ima jedan transkript razgovora i on je bio u ovoj postavci odbrana 78, gde je snimljen između Jeljcina i Clintona i gde Jeljcin maltene raportira Clintonu i kaže, bili, neću ustupiti rakete S-300 i tako dalje, baš onako i on odgovara, ok. Znači, to je tada baš, eto,
kažem, takvi su. Primjer, da, izdaje, tako da možemo reći. Agresija je zvanično, što se kaže, započela 24. marta 1999. godine. Prvobitno, što se kaže, iz vazduha. NATO je poslao svoje avione da bombarduju ne sad samo te ciljeve na Kosovo i Metohiji, već zapravo i u ostalim dijelovima Savezne Republike Jugoslavije. Kasnije usledila i ta kopnena invazija. Gde ste se vi u tom momentu nalazili? Da li ste zapravo i očekivali, sad da kažemo, taj napad NATO pakta? Pa napad NATO pakta smo mi očekivali još 1998. godine. Znači, samo je bilo pitanje dana i znači apsolutno, znači nikakve dileme nije bilo da li će biti agresija ili neće biti. Samo je znači pitanje vremena. Mene se čini da smo tada, da je trebalo 23. naveče da počne, pa je nešto, sećam se, odloženo, zbog čega znači počelo je 24. Ali ja bih ovde napomenuo, i to je general Nebojša Pavković u svojem ratnom dnevniku jako lepo, napisao, i šta je bio zadatak tada Prištinskog korpusa, treće armije, pa možemo slobodno i reći tada i vojske Jugoslavije. Prvi zadatak je bio da se ljudstvo i materijalna sredstva zaštite od masovnih gubitaka iz vazduha i sa distance, dejstvima iz vazduha i sa distance. Drugi zadatak je bio da se ne dozvoli nasilni ulazak jedinicama NATO pakta i bilo kome na prostor Savezne Republike Jugoslavije. Mi slobodno možemo reći da smo oba ta zadatke izvršili. Znači, koliko toliko tehnika je sačuvana, u najvećoj meri, to su kasnije i oni potvrdili. Nažalost, ljudske živote nismo mogli, govorimo o vojničkom sastavu, da sačuvamo, odnosno nije bilo masovnih gubitaka nije bilo. I drugi zadatak, znači nismo dozvolili nasilan ulazak na prostor Kosova i Metohije, što je kasnije našem državnom i vojnom rukovodstvu i te kako pomoglo da kažemo sklopi kakav takav sporazum, jer mi 99. godine nismo kapitulirali. Da. Iako je to bilo očekivanje. Iako je to, znači, bilo očekivanje, oni su mislili da je... A kada je, i ovde je važno napomenuti, kada je agresor počeo da dejstvuje po civilnih cilje, onoga momenta kada je shvatio da ne može dejstvima iz vazduha slomiti odbrbenu moć Prištinskog korpusa 3. armije vojske Jugoslavije, shvatio da to ne može desiti iz vazduha, shvatio da takozvana oslobodilačka vojska Kosova napadima sa granice i iznutra ne može ništa da uradi, e onda je u tom momentu, znači i tada počinje dejstvo po civilnim ciljevima. Oni su to nazivali često puta kolateralna šteta, pa kad pogode autobuse, sve ostalo, a sećate se pijaca i ostalo, radio, televizije, pa sećate se grafitne bombe, o tome možemo, ajde, pa da kažemo neki način, oni su opravdali da pilot nije vidio. A čekajte, da li su znali ako bacaju grafitne bombe i onda po nekoliko dana nestaje struja i dođe do havarije cijelog energetskog sistema, i to nije humanitarna katastrofa, a povod navodno za agresiju, pored ostalog, bila humanitarna katastrofa na prostoru Kosova i Metohije. A čekaj, kakvom katastrofom sada možemo nazvati migrante koji sada sa svih strana traže da beže duž Evrope i ostalo gdje ih evo sada. Kakvom to katastrofom da nazove? Pogledajte sada, se stavlja bodljikava žica i ne znam sve na granicama zemalja Evropske unije. A mi u to vreme, zamislite da smo mi u to vreme postavili žicu i ovako digli zid prema Republici Albanije. Ili ako smo postavili negdje grupu mina, sve oslo, kako je to osuđivano i kako je to komentarisano od strane međunarodne zajednice. Dakle, tu slobodno možemo reći da je međunarodno pravo u stvari
pravo jačeg, bahatog, bogatog. Tačka, kraj. Da. Vrlo brzo, pošto je započela, da kažem, zvanična NATO agresija na našu zemlju, dešava se zapravo i taj veliki, odnosno crni petak, 9. april 1999. godine, kada zapravo počinje bitka na Košarama, odnosno ona je imala samo jednu varku, to je ta karaula Morina, a zatim zapravo glavne te snage agresora koje nisu sačinjavali samo albanski teroristi, već i vojska Republike Albanije, strani plaćenici, NATO specijalci i tako dalje, oni zapravo tada otpočinju prvu fazu, aj tako da kažemo, takozvana operacija Strela, odnosno to je već bila kopnena invazija na našu zemlju. Pa da nam kažete zapravo nešto više o tome. Pošto je zapravo karaula Košare bila u zoni odgovornosti 53. graničnog bataljona. Rekli ste crni petak, to je bio veliki petak, dobro, može se na neki način. Pa eto, znači, agresija je počela, kopna agresija je počela na veliki petak. 8. naveče. Moram da vam kažem da tih dana agresije nije bilo, da kažemo, od dejstava po državnoj granici avijacije i pokušaja ubacivanja, osnovno, znači, relativno stanje na granici je, da kažemo, ako se može govoriti, u tom momentu tih nekoliko dana je bilo stabilno i agresiju, odnosno kopneni napad, očekivali smo više na dva pravca, na Morinskom pravcu i na pravcu Čafa Prušitelj. To su pravci koji, da kažemo, najkapeći pravci koji izvode u dubinu prostora Kosova i Metohije. Međutim, oni su krenuli na najteži pravac, kasnije preko Karaule i Košare. To je izuzetno, izuzetno težak pravac. Nije tenko prohodan, znači sa naše strane jednostavno nije moglo doći do upotrebe veće tehnike. Napad je počeo izvođenjem demonstrativnih dejstava 8. na 9. prema Karauli Morina, a u ranim jutarnim časovima 9. prvo je dejstvovala avijacija, artiljerija i počeo je opšti napad na rejon Karaule Košare. I zašto ono što možda neće ući, da kažemo tako, u istoriju, neće ući, mi uvek pominjemo da je agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju izvršilo toliko i toliko članica NATO pakta. Znači, ovde imamo direktan napad prosa teritorije Republike Albanije, a onda regularne vojske Albanije, znači artiljerija regularna je bukvalno oprema, sve ostalo, regularne vojske Albanije i takozvane oslobodilačke vojske Kosova na pravac Karaule Košare. Taj prvi dan, ja sam vama na početku rekao da smo mi u tim momentima bili izuzetno nepovoljnom položaju. Još se uvek vrši mobilizacija, još uvek 125. motorizovana brigada. To je brigada koja je u toku 1998. godine imala velike zadatke. To je brigada koja je bila u vrlo nepovoljnom operativnom rasporedu i kad je počela agresija. Zbog toga mnogi kažu, pa kako to na granici se našlo samo toliko i toliko vojnika? Jednostavno, veliku zonu je 125. motorizovana brigada imala i nije mogla u tom momentu da izdvoji neke posebne snage da dođu i na državnu granicu. Jer smo mi u toku agresije, kao što sam na početku rekao, počeli su se dovode jedinice iz dubine, oklopna brigada iz Kraljeva, već rejon Drenice zaposlila brigada iz Raške i tako dalje. Tako da je tu zaista trebao neki vremenski period. Ja bih bitku na Košarama opisao u nekoliko rečenica da su prva ta dva dana graničari primili prvi udar, najteži udar, da su zaustavili agresor na državnoj granici i
omogućili 125. motorizovanoj brigadi i kasnije ostalim jedinicama da dođu posebnu granicu i počne dalja odbrana državne granice. Znači, i graničari su u tom momentu izvršili zadatak 100%. Šta je suština, odnosno šta je... Znači, ako preko stotinu, negde oko 130 vojnika, računajući i kuvare i sve ono što opslužuje karavlu, u tom momentu se našlo na karavlu. I zamislite da su oni pod tim jakim udarom da su se povukli nazad. Znači, to bi već... Znači, bilo, danas bi pričali sasvim drugačiju priču. U toku dana 9. uveli smo vod za intervenciju 30 vojnika. Takođe, jedna četa vojne policije, odnosno dva voda vojne policije, priskočila u pomoć. Istureno komandno mesto, kako mi znamo skraćeno IKM, Prištinskog korpusa je u tom momentu reagovao i tada smo dobili značajnu artiljerijsku podršku i sve to vreme, znači, ni jednog momenta ne možemo desiti da je bilo je teških trenutak, ali nijednog, bilo je negde tamo oko 9 sati i kad je počelo, to bila u nekom momentu nejasna situacija, mi smo cenili će glavni napad krenuti preko Morine, krenuo je preko karavule Košare. Dakle, ta prva dva dana su bila odlučujuća, gde su graničari zadržali položaje i omogućili jedinicama dođu iz dubine i kasnije se vode krvave borbe u rejonu karavule Košare, u širem rejonu karavule Košare, nepravedno zapostavljamo levog suseda karavulu Morina, takođe, znači kad kažemo Košare, to je jedan širi front, desno karavula general Pavlić, karavula Kožnar i kasnije se, da kažemo, ta agresija duž cele granice na neki način se već se polako širila. Prema tome, često čujete termin bombardovanje, znači naša javnost treba da zna, a znači da je na Saveznu Republiku Jugoslaviji izvršena i 99. i kopna agresija. A zašto to tako je shvatanje kod našeg naroda? Pa zbog toga verovatno da su prodali do Đakovice i do vam u Dubini ili do Peć, i onda biste shvatili pa bi rekli i da je bila, izvinjavam se, da je bila i kopnena agresija. Prema tome, mi smo imali kopnu i dejstvo i sa zemlje i za vazduh, jedna opšta agresija tada na Saveznu Republiku na tom pravcu. Da ne govorimo tamo sa prostora tadašnje Makedonije, da su jake snage takođe bile u pripravnosti, koje su svakog momenta trebale da krenu, da su prodrli u rejonu karavule Košare. Šta je onog momenta kada su shvatili da ne mogu da probiju pravac na pravcu karavule Košare, onda su krenuli na Paštrik. I pogledajte, znači, već tada, taj maj mesecu, smo, da kažem, imali neka iskustva. Znači, oni kreću na najteži pravac kada su u pitanju prostorni i zemljišni oslovi. Takođe, demonstrativna dejstva su izvodili pravcu Ćafa-Prušit, karavule Ćafa-Prušit, odnosno prelaz Stujena, demonstrativna dejstva izvodili, a onda glavni napad je krenuo preko Paštrika. A treba napomenuti da je na Paštriku dejstvovala strategijska avijacija NATO pakta. Ja se odlično sećam letke koje su bacali. Recimo, šta je pisalo na tim letkama? Recimo, jedan od letaka kaže za 15 minuta napustite vaša borbena oruđa i tako dalje i tako dalje. Za 15 minuta dejstvuje avion B-52, pa onda njegove karakteristike su te, nosi toliko eksploziva, znači bace letke i onda na kraju, posle 15-20 minuta, usledi dejstvo avijacije po položaju. Tako da je to u najkraćem, i ja vam sad po fazama kako se bitka odbijala, to je vrlo, da kažemo tako, duga priča. Zamenik komandira karavule, zastavnik Saša Radojević, je uradio, on je sada na Fakultetu bezbednosti, i uradio je jedan diplomski rad
na temu bitka u rejonu Karaule Košare, gde je bukvalno po fazama iz sata u sat, iz dana u dan opisao bitku u rejonu Karaule Košare sa dokumentima o psihološko-propagandnim dejstvima i svim ostalim, da kažemo, neki način. Mislim da bi to zaista trebalo sa tim, da kažem, neki Naravno, način ovaj, izaći. Naravno, Radojevića će vam pozvati kad dođe, da kažem, za to vreme. On je već izrazio želju da dođe kod nas u emisiju i da priča o tome. Tako da, dobro, znam da sad ne možemo sve te baš detalje oko bitke u široj zoni Karaule Košare, ali otprilike neke detalje koje vi pamtite, koji su, da kažem, upečatljivi. Pa, za graničare je najteži dan bio 11. april. Znači, 11. april, to je drugi dan, i tada su poginula 4 vojnika, poginuo je vodnik Vasojević. To je ovako, kad vam pogine starešina koji pogotovo ima autoritet među vojnicima. Kasnije, kada je poginuo komandir voda, potporučnik Leovac, tu su, da kažem, ovako bili tako, jedni, govorim za graničare, kritični momenti. Ja moram da tu kažem da sam u tom momentu i kada je počela bitka na Košarama i ono što smatram svojom odlukom, najboljom odlukom koju sam donio, a to je da sam svoga zamenika, potpukovnika Dičeskog, uputio na Karaulu u taj rejon i dao mu zadatak da preuzme i da rukovodi dejstvima na Karaulu. Jer pazite, to je bio negde oko 9 sati su bili, to je bio kritičan moment kada se prelamala bitka. I to je taj, da kažemo tako, eto deo i što kažem sebi zaista smatra najboljom mogućom odlukom koju sam donio, to je da njega uputim starešinu koji je izuzetno poznavao taj rejon, izuzetno poznavao granicu, ima izuzetan veliki da kažemo tako, autoritet među vojnicima i koji je tog prvog dana i tog drugog dana povezao redove. Kažem, 11. april pogibija potporučnika Leovca, to su ovako bili meni dva najteža dana u toku agresije. Teški su dani bili maj mesec, znači ogromni, kada već, ne govorim samo o graničnom bataljonu, kada 125. motorizirana brigada trpi masovne gubitke dejstvima iz vazdušnog prostora, ne znam koji je to bio, mislim, maj mesec, to je bio jedan ovako, da kažemo, crni dan po 125. motorizovanu brigadu. Znači, to su, eto, da kažem, neki kritični, teški momenti. A onda ne treba zaboraviti u jednog momenta kada se već nazirao da će doći do nekog potpisivanja nekog primjerja i sada već su oni shvatili da su uništili vrlo malo naše tehnike i ljudstva, već imaju neke podatke, već prestaju da dejstvuju po unutrašnjosti Srbije, a da bi održali tenzije, onda bukvalno, znači, avijacija 24 sata dejstvuje po granici i po tim položajima i to su ovako, baš onako bili teški trenuci, kažu više vojnici, evo, izdržali smo toliko, evo sad će primirje, ono se već nazire, da ćemo imati velike gubitke. Međutim, koja nas je sila napada, pazite, roditelj koji je izgubio nekoga ili koji je ostao invalid, ovo možda nije lepo što kažem, malo gubitaka, ali sila koja nas je napadala zaista na neki način, da kažemo, da smo sačuvali i izvršili onaj zadatak da sprečimo na neki način, da sprečimo masovne gubitke u ljudstvu i tehnike dejstvima iz vazduha i sa distance. Da, recite mi ovako, mislim da to
ipak treba spominjati, što se kaže, ne sad samo zbog porodica, već prosto i zbog pokolenja koji će slušati priče o bitki na Košarama. Sem Leovca i sem Ivana Vasojevića, koje su vama još ovako imena u sećanju od vojnika koji su zaista pokazali ne samo hrabrost, već i ljudskost i požrtvovanost tokom tog proleća 1999. godine? Ja sa zadovoljstvom mogu da kažem na neki način da evo sada da će u istoriju za osmi razred ući bitka na Košarama. I ja sada kažem da smo do sada mučenike koji su poginuli, njih je 108, do sada smo ih žalili, ali sada ćemo ih slaviti. I ne bih, vrlo bih zaista nikog od vojnika koji su poginuli i oni koji su, da kažemo tako, ostali živi, u ovom momentu ne bih izdvojio. Prosto morao bih da uzmem spisak i da ih redom čitam sve jedno. Ja često puta kažem, danas mi nije jasno, danas, posle toliko godina, otkud takva hrabrost i oko takvo ponašanje kod vojnika. To da mi je to bilo sasvim normalno. A danas mi, zamislite, danas mi zaista mi nije jasno odakle je to i kako se to desilo. To su deca koja su odrasla preko noći. Valjda, mi smo dole bili non stop u toj situaciji i pa ja nikad nisam, jedan ću vam detalj ispričati, to je bilo negde marta meseca pred agresiju, negde mislim da je bio 8. mart. 250 vojnika iz Niškog korpusa dobijamo kao pojačanje i dolaze prekomandu u Đaković. I ja ih postrojavam na pisti u Đaković. Oni su svi došli sa naoružanjem i opremom. Prvi put su došli tu, oni znači ne znaju ni put, ni ostaz. Prvi put na tu teritoriju dolaze. Postrojeni su na pisti, ja im se obraćam i desno sleće helikopter iz koga iznose poginule i povređene, oni to gledaju, to je njihov prvi susret. Ja sam ih, tada sam im rekao, samo želim vam ratnu sreću i raspodijelio ih po karavla. Ja zato danas nemam objašnjenja. Jednostavno ga nema. Mislim da je ovo važno da se spomene. Što se tiče bitke na Košarama to 1999. godine, sem 53. graničnog bataljona, koji su još i 125. što ste bili motorizovane brigade, koje su još jedinice učestvovale u toj bitci? Učestvovali su delovi. Mi često puta kažemo, pa kad kažemo 125, pa nije ni ceo 53. granični bataljon. Znači, evo da učestvovala jedna četa, granična četa iz 53. graničnog bataljona. Jedna koja je obuhvatila karaulu Morina, karaulu Košare, i karaulu generala Pavla Ilić, karaulu, znači četiri, da kažemo tako, to je taj front. Znači, nijedna četa nije bataljon. Kad često, dalje, delovi, nije ni cela 125. motorizovana brigada, nego njen drugi bataljon. On je bio u rejonu karaule Košare, a treći, njen drugi bataljon, a prvi bataljon je bio od karaule Morena i Levo. Znači, takođe ni cela 125. motorizovana brigada, jer je treći njen bataljon je bio prema Đeravici, po dubini su imali, znači, delovi 63. padobranske brigade, delovi 72. i delovi 5. bataljona vojne policije, 52. bataljon, ali samo delovi, to su jedinice koje su se smenjivale. I ovde sve jedinice su se u toku dejstava smenjivale, osim graničari. Znači, graničari, oni su, govorim, kad su počeli od 9. aprila do 14. juna su bili i ostali na položaju. Izvučemo po 2-3 vojnika u selo Batušu, okupaju se, srede se,
odmore se jedno veče, vraćaju se na položaj i tako smo se mi odmarali. Tako je, da kažemo, na neki način se ljudstvo odmaralo. Znači, to su, kad govorimo 125-a, nije cela, nije cela 63-a, nije cela, to su delovi tih jedinica koje su učestvovali. I to ne uvek. Da. Ovo sam sad samo hteo prosto zbog gledaoca da se naglasi taj jedan moment. Vi ste sad otprilike rekli te jedinice koje su to po delovima učestvovali. Koliki je zapravo bio taj odnos snaga, procena naravno, niko to ne može da utvrdi tačno, ali otprilike taj neki odnos snaga, znači agresora, koliko su oni, da kažem, imali i ljudstva i koliko je zapravo naša vojska imala ljudstva u toj zoni da brani zapravo ovaj... Pazite, odnos snaga prva dva dana. Prva dva dana je odnos snaga, znači, bio, ako je na karauli bil na tom pravcu 130 vojnika i kasnije to došao još jedan vodi, a njih je napadalo sigurno taj prvi dan preko 1000. E, zamislite to, malte ne, prva dva dana odnos snaga 1:10. Oni verovatno nisu prepostavljali koje su tu male snage. E tu je sad došlo do izražaja manevar naših jedinica, odnosno grančara. Mi smo bukvalno branili otporne tačke. I tako da te otporne tačke i te važne te tačke su grančari branili, tako da su oni su pokušavali da ih osvoje i taj prvi moment kada su krenuli, nanijeli smo im gubitke. I onda su oni stali. Onda se pokorili. Zato ponavljam da je prvi taj dan i prvi taj udar bio bitan. Jer znate, kad iznenada budete napadnuti, tolike snage i kad počne da se povlačite u ratu, to zahvata panika, sve ostalo. Prvih dana mi smo imali, poginuo je samo moj vozač i ja sam tada uletio u zasedu kada sam dolazio u rejon karaule Košare i mi prvog tog dana, osim onih bovova sa kojima je bio Mišić, takođe nismo imali velikih gubitaka i to je presudnuca. Kasnije taj odnos snaga uvek je bio u njihovu korist. Uvek je bio u njihovu korist, ali znači mi smo zauzeli, da kažemo tako, te određene tačke. Odnos snaga, pazite, oni imaju apsolutnu, ali bukvalno apsolutnu prevlast u vazdušnom prostoru. Svaki pokret naših jedinica, svaki pokret pojedinca je bio rizičan. Znači, samo to da imaju prednost i svaki pokret, svako dovođenje, odvođenje jedinica je bio... Znači, sama ta prevlast u vazdušnom prostoru, a da ne govorimo odnos snaga na zemlji koji je bio. Kad je potpisan taj vojno-tehnički sporazum u Kumanovu, gde je onda, da kažem, dislociran 53. granični bataljon? Moram da vam kažem koliko smo, koja, da kažem, i 98. i 99. godine, u kojim smo mi uslovima, da kažem, na neki način bili i čemu smo sve bili izloženi, da smo bukvalno, mi smo ranije, sa karaula pre početka, pre dejstava, bukvalno sve izvukli. I da vam ja sad kažem, bataljon se predislocirao u Brus, da smo bukvalno, pa evo da vam kažem, i krevete smo poneli, znači ništa nismo ostavili. To vam govorim, koliko smo bili organizovana vojska i koliko je korpus, prištinski korpus, koja je to elitna jedinica. Znači, i to je jedna, znači, izmeštanje, i to je bila jedna operacija koja je izvedena vrhunski. Nije to bilo, ide kako ko hoće. Zamisli toliko jedinice, sukvece se su polačili. Prvo jedinice sa granice i onda da ne bi ostavljali se prostori i sve tako, znači, to je toliko bilo organizovano i to je toliko složena operacija i u tom momentu naše komandanti smo upozoravali KFOR koji je ulazio, mi smo mislili da ćemo bukvalno predati teritoriju, predati sve ostalo snagama koje ulaze, kako bi se zaštitio naš narod, međutim, od tog momenta počinje pokolj i sve ono što se dešavalo.
kasnije jul 99. godine. Bataljon se izvukao u brus i moram da vam kažem, u jedno jako lepo podkopaonička opština, znate gdje je svi brus. Rasinski okrug, 125. motorizovana brigada s kojom smo se mi zajedno, da kažemo neki način, predislocirali. Ona je produžila za Kruševac i odnos tadašnjeg opštinskog rukovodstva, svega ostalo, zaista bio jedno na jednom najvećem nivou. I zaista tu je ovaj tako opštine. Brus, mi smo se tada, bili smo se smestili u školi. Ja sam se u tom momentu plašio s obzirom da je donešena ogromna količina naoružanja, municije, da negde, i tada sam vojnicima skrenuo pažnju, da negde neko ne ostavi bombu, metak, jer će kasnije za mjesec, dva doći tu deca. I zaista ovaj, strahovao sam od toga, zaista sam strahovao. Međutim, zaista su vojnici toliko savjesni bili, jer to je bila ogromna količina municije, naoružanja, svega ostalo. Bukvalno, kada je počela školska godina, doduše mi smo i tada skrenuli pažnju ako naiđu i tako nešto, je to eventualno nešto što može biti odbačeno ili jednostavno toliko izgubljeno da se ovaj ništa nije desilo, i to je isto takođe jedan ovako, da kažem, neki način bio rizik ovaj sa kojim smo se susretali, koji je to moralo je bukvalno, znači morate sve da predvidite, sve morate da predvidite u takvim situacijama. Šta se, ovaj, da kažem, kasnije ovaj, dešavalo? Vi ste ovaj, zapravo to dislocirani i posle ste ostali tu neko vreme. 53. granični bataljon, od tri bataljona, 53. iz Đakovice, 55. iz Prizrena i 57. iz Roševca, formiran je od ta tri bataljona jedan bataljon. Vojnici otišli u premeštaj, neki martovska partija otišla kući, jer oni ovaj su već duži vremenski period, njima su, oni su u martu trebali navršiti godinu dana služenja vojnog roka. Od ta tri bataljona formirana je jedan bataljon i koji je obezbeđivao dole granicu prema tada bivšoj Jugoslovenskoj republici Makedonije, danas Severnoj Makedoniji, dole prema Preševu. I taj bataljon sve do Ministarstvo unutrašnjih poslova nije preuzelo obezbeđenje državne granice, tada je rasformiran i taj bataljon. Kasnije su, znate, 2000-ih rasformirane su herojske brigade i 125. i 549. brigada, ostale su 63. i 72. One su bile svedene na bataljon, sada su ponovo vraćene na brigade. Da. Dobro, ovaj, kad sam već kod, ne samo bitke na Košarama, već uopšte i tog rata na Kosovo i Metohiji i NATO agresiji, postoji nešto što se zove kultura sećanja. Ovaj, 20 godina kasnije, kako vama deluje zapravo ta kultura sećanja kod nas u Srbiji na tu temu? Da mislite da je tu situacija dobra, zadovoljavajuća, slaba? Mislim, prosto kažete neki svoj utisak o tome. Pa moram da vam kažem što je kod mene, da kažem, na neki način posebno pozitivno i što mi je posebno drago. Kod mladih ljudi je neverovatno koliko se oni za sve to interesuju. Mi smo ovaj period u vreme takozvanih demokratskih vlasti, taj deo smo prespavali. Ja se sećam kako obeležavam dan sećanja. To je ujutru postrojavanje, minut ćutanja i kraj. Ja se odlično sećam 2012. godine, kada je tada je ministar odbrane bio Aleksandar Vučić i kada je prvo bilo jedno naređenje da se reč intervencija zameni reč agresija. I onda smo počeli tada da bukvalno na neki način da prvo da stvari, prvo je bilo uspeh stvari nazvati svojim imenom. Bilo je tu pojedinačnih pokušaja. Recimo, aktuelni komandant kopnene vojske Simović general, on je samoinicijativno i spomen sobu pravio i, da kažemo, tu kulturu sećanja. On je već tada, iako tada nije imao podršku, on je već, da kažemo, na neki način je bio u vojsci jedan od prvih začetnika, iako je on ilazio na razne otpore,
ali on je to, ovaj, da kažemo gurao. Tako, gurao i odatle počne. Sada je već ta kultura sećanja na neki način, moram da vam kažem, ovaj, u vreme dok je bio ministar odbrane gospodin Aleksandar Vulin. Prvo, izašla je knjiga Edicija Ratnik, gde su u nekoliko knjiga sumirana iskustva u izvođenju borbenih dejstva na prostoru Kosova i Metohije. Postavka odbrana 78, koja govori bukvalno o svih 78 dana bombardovanja, odnosno agresije, koja je, sa žaljenjem konstatujem, da je vrlo malo, pa ja mislim da ni jedna ekskurzija iz Srbije to nije obišla, iako smo nekoliko puta i tražili i stali dopise, jesu ekskurzije, jesu deca sa prostora Kosova i Metohije, ali da vam kažem da je veliki broj kineskih i ruskih zvaničnika obišao tu postavku. I tako, znači, to je, da kažemo, na neki način bilo da bi, da kažemo, na neki način vrhunac toga bio igrano dokumentarni film Ratne priče sa Košara i Paštrika, koji je izradila zaista gospođa Zarić i koji je zaista onako na neki način otvorio kod ljudi, i kada su ljudi saznali na neki način šta se desilo i kako se, šta se dešavalo i 98. i 99. a posebno bitka na Košar na Paštrik. Evo sada na početku sam vam rekao da će, znači, i u istoriji ući bitka na Košar. U školske udžbenik će ući bitka na Košar. Mnogi mi kažu, kada su to pogledali, malo je napisano. Ljudi ne mogu da shvate da udžbenik može da ima toliko reči, a onda je do profesora i do ostalog da on to objasni šire. Jer kad bi se pisala bitka o Košarama, trebao bi ceo jedan razred, samo ništa drugo, ili samo da izučava to. I to je na neki način, da kažem, zaista ima jednog velikog pomaka. Ono čime ja lično nisam zadovoljan, nisam zadovoljan kako elektronski mediji ovaj, koji imaju nacionalnu frekvenciju, izveštavaju o tome. Recimo, sećam se prošle godine, dnevnik RTS-a, gde kaže 9. aprila počeo je napad u rejonu graničnog prelaza Rasa Košares. Rasa Košares to je jedno brdo u rejonu koje je ovaj, znači, jedna kota zaista dominantna oko koje se vodile teške borbe i koja je dominantna u rejonu Karaule Košare, znači kakav granični prelaz. Evo, baš otprilike tako je bila reč, udarna reč ovaj, na RTS-u, znači državna televizija. I zaista o tim događajima vrlo malo, čini mi se, da državna televizija i odnosno televizija sa nacionalnom frekvencijom malo govori, bar kada su godišnjice tih događaja. Kada su godišnjice tih događaja. Ono još sa čime nisam zadovoljan, i ovde moram da kažem na neki način, da ne budem pogrešno shvaćen, sada se snima igrani film vezano za bitku na Košarama. Reditelja Đove, kako se da, reče? Da. Ja lično unapred želim da se ogradim od tog scenarija. Zašto? Evo reći vam zašto. Koliko je sve ovo govorim, znači, iako negde nek me neko demantuje da je drugačije, koliko mi je poznato, opet sve stavlja po znak pitanja, ni jedan akter tih događaja nije bio stručni konsultant. Stručni konsultant je, niko nije bio ni iz Pričkog korpusa, nije bio ni 125. motorizirane brigade, nije bio iz 53. graničnog bataljona, pa kuće bolje samo da su uzeli, rekao sam, diplomski rad od zastavnika Radovića i da se po tome napravi scenarij. Ja unapred, kažem, i opet zaista želim ovaj, jer pogledajte sada na kakav odjek je naišao film Dara iz Jasenovca. Takav je trebao da bude, da, takav je trebao da bude ovaj film. Pogotovo što je ovaj film tako brižljivo trebalo, da kažemo, pripremati i režirati, i oslo, ja nisam stručnjak za režije, zaista, ali
Kad vi imate žive učesnike događaja, ljude koji su učestvovali, ljude koji su rukovodili dejstvima, kada vi njih ne pitate i kada oni nisu stručni konsultanti, onda ja zaista izražavam sumnju. Ja ovo sve što pričam izražavam veliku sumnju. To znači moguće će to ispasti zaista kako treba. Gde imamo porodice poginulih, gde ima, jer će porodice poginulih da traže gde je njihov sin u filmu. Ja sam slušao priče kad je sniman film Bitka na Neretvi i Bitka na Sutjesu, pa su zvali ratne komandante da ispričaju, pa opet je tu bilo neslaganja, opet je tako. A pogotovo nešto što se desilo prije 20 godina. Ja evo vam kažem, ja zaista ovaj unapred i zaista ovo ja što govorim, ovo je lični moj stav, lično moje mišljenje, lično mene niko nije konsultovao, a trebao sam da budem konsultovan. Naravno. Predlagao sam takođe u jednom neformalnom razgovoru o gospodinu Đogu da bude, s obzirom da je u penziji, ja sam da je bio u profesionalnoj službi, da ima Dimčeskog potkonika koji je u penziji i da mu on bude na raspolaganju. Međutim, kada je scenario napisan, vi onda šta, onda posle samo počinje snimanje. Tako da. Da. Recite mi ovaj moment, kad vi recimo nađete se na nekom mestu gde se dešava obeležavanje tih značajnih godišnjice i događaja, kad čujete recimo neku pesmu kao što je recimo Junaci sa Košara od Milutina Popadića ili Vila sa Košara od Likote, kakva su zapravo tada, eto, poslednjih godina u vama osjećanja? Pa ja verujte da sada kako godine više prolaze, znači Vilu sa Košara i te pesme koje čujem, znači uvek, zaista, moram vam suza krenuti. Ja sam ova postavka odbrana 78, koju sada govorim, pričam ljudima, a ne znaju o čemu se radi, ali to je taka postavka, znači takav je sadržaj bio te postavke, da bukvalno kada izađete, verujte da ne možete ostati ravnodušni. I to su vrlo teški momenti. Meni je recimo sada mart mesec i april mesec, pogotovo april, kad su najviše pogibije i kada se vi svaki dan ujutru ustanete, a danas je bilo ovo, danas je poginuo ovaj, danas je poginuo ovaj, pa onda se možda još čujete sa porodicama poginulih i to su zaista, da kažem ovako, teški moment, pogotovo što su to bila u to vreme, pa evo, niko od poginulih nije ostavio porod, govorim za vojnike iz bataljona, za vojnike iz starešnje izbata, niko nije ostavio svoj porod. E sada, dok su roditelji živi, i roditelji, oni će da čuvaju uspomen na svoje. Ali za narednih 50 godina uspomenu mora da čuva država. I zato, zaista, eto, na neki način, i vidim da to sada već polako ide svojim tokom, tu imamo jedan, da kažemo tako, bukvalno, što kažemo, nekada je sad teže odbraniti Košar nego 99. Sada, znate koliko se tih lažnih boraca javlja tebe sad, koga god sretete, pitat ćete, i svak ima svoju verziju, i da. Svak bolje zna šta se dešavalo na Košarama nego oni koji su bili na Košarama i koji su bili na prostoru Kosova i Metohije. I ja bih ih ovim putem zamolio da se malo uzdrže od toga, da ne komentarišu nešto što zaista ne poznaju, nešto što ne znaju, i junake sa Košara i sve junake 98. 9. godine, pored toga što ih žalimo, danas ih slavimo, jer kao što smo rekli, oni slušali u istoriji. Yes. Što bi rekao Sveti Nikolaj Velimirović, slava pripada mučenicima, a ne dželati. Naravno. Kad sam već kod te kulture sećanja, stiče okolnosti, zadesili smo se zajedno u Gajdobri oktobra prošle godine, da smo se ovako i malo zapravo više upoznali, da sam ja zapravo i dobio volju da vas pozovem u emisiju. Tada u Gajdobri smo zapravo bili na otvaranju murala za vojnika Aleksandra Kisina. Pa me zanima vaše neko viđenje
tog dešavanja u Gajdobri. Kako je zapravo to ostavilo na vas utisak? Pošto sam i tad vidio, ne samo naravno kod vas lično, već i kod generala Delića, neverovatnu emociju. Znači, bukvalno je malo samo falilo da, da i on i vi pustite suzu. Da. Posebno šta je tu pečatljivo, što je bilo mnogo mladih ljudi. I sećate se kakva je kiša i kako je loše vreme bilo toga dana. Da su svi bili i niko nije otišao i niko se po strehu nije sklonio. A mural je zaista napravljen na jedno mesto ispred Doma omladine. Doma kulture. Ja sam iz onog komunističkog vremena, pa zato kažem Doma kulture. Kad sam u razgovoru sa mladim ljudima, oni kaže, pa mi se tu okupljamo. Sede, leti, okupe se tu, pričaju. I verovatno kad pogledaju tu sliku od Kisina, verovatno, ne verovatno, nego sigurno da će pričati o njemu. I onda će se nadovezati i to je, i onda će se zaista to je ono zaista što me danas zaista posebno raduje. I što me posebno raduje što se sada oni slave. I treba da ih slave. I zaista ono u Gajdobri je bilo zaista baš veličanstveno. Ja sam bio u Republici Srpskoj dosta puta kao načelnik uprave i moram da vam kažem da je to u Republici Srpskoj zaista fantastično. Svaka opština ima svoju spomen sobu gde se nalaze imena poginulih, slike poginulih. Imate u svakoj crkvi pomeni se drže žrtvama. Zaista je to u Republici Srpskoj zaista na jedan zaista dostojanstven način kako je ta kultura sećanja na poginule, porodice poginulih, na stradanja i svega ostalog u Republici Srpskoj. A što mislite da je razlog zapravo tome da, kažem, s one strane Drine je takva kultura sećanja, a da kod nas neću reći da ne postoji, ali uslovno rečeno to mnogo sporo ide. Prosto imam utice kao da se jedan ograničen broj pojedinaca i udruženja trudi za to, a ne naravno čitave državne strukture. Pazite, zaista mi smo imali jedan period, znači evo 2000. do 2012. Kada je zabranjeno pričati o tome. Pa, ajde, nećemo baš biti toliko grubi da kažemo da je baš bilo zabranjeno. Nije, ali na neki način da se obeležavalo, apsolutno nije. I onda prosto je to, znači da smo odmah krenuli 2000, odnosno 99. da se odmah krenulo sa tim, to bi sasvim drugačije. Znači mi bukvalno imamo prekid. To je vakum neki koji je 10 i više godina traja. 10 i više rasformirana je ratna jedinica, rasformirane herojske brigade, imena, sasvim drugi standardi, od starešine, od vojnika se traži sasvim nešto drugo, da on bude dobar, tako gde je dosta toga, moral iz vojske, neke vrednosti koje su krasile srpsku vojsku. Pazite, mi smo 2010. i 2011. koje godine zamrzili služenje vojnog roka. Zamrzili smo služenje vojnog roka, zamislite, posle 2008. godine Kosovo proglašao nezavisnost, a mi nakon toga mi zamrzavamo služenje vojnog roka. Da, i tako dalje. Znači, vojne doktrine. Promjena vojne doktrine, promjena odnosa, promjena svega, bukvalno, ja apsolutno nisam da mi sada treba da se neprijateljski mi sada izvodimo vežbe i sa NATO-om i sa Rusima i sa svima, zaista izvodimo vežbe. Okej, uopšte u tome ne vidimo nikakav problem, ali ne, zaista ne treba, znači ono što naše da mi da kažemo na neki način žalimo svoje mrtve i da se sećamo svojih ljudi. Zaista,
zato kažem, u tom periodu je zaista, zaista ovaj period je dosta, dosta urađeno na to, je to. Mislim da će ove godine, ako ne bude ova pandemija, zaista nešto što mnogo tih događaja je, zaista mnogo tih događaja je, da kažemo, kočno usporila. Godine se navršava 30 godina od početka tih oružanih dejstava i sukoba na prostoru bivše Jugoslavije, ali isto tako i 80 godina od početka Drugog svjetskog rata. Da, od početka Drugog svjetskog rata i aprilskog rata. I tu treba da kažemo da 1941. godine, pa nisu svi izdali 1941. godine. Nisu. Nisu svi izdali. Kako smo mi to učili, cela, svi su izdali i tako. Pa izdali su oni koji su izdali 1991. koji su na puca leđa. Izdali su oni koji su, kojima smo 1918. godine ušli u naš, u vojsku tada kada je stvar. Oni su izdali. I to upravo ta izložba, odnosno ta postavka koja se priprema u domu vojske, treba upravo da kaže o tome. Treba da kaže o 6. lovačkom puku. Treba da kaže, o mnogima treba da kaže šta se desilo 1941. godine. I to je i Prvi svjetski rat, i Drugi svjetski rat, izbivanja 1998. Ja kad slušam, baš sam slušao sinoć godišnica, ne znam koja, 9. marta 90. godine, i slušao Vuka Draškovića, i vi sa strane kad slušate njega, pa po njemu mi smo krivci za raspad Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. A taj gospodin i njegovi aktivisti su 90. godina razbijali naše ratne jedinice, razbijali i vršili subvezenu i svaku drugu delatnost u našim ratnim jedinicama koje su trebali da krenu, ne da osvaju ni Hrvatsku ni Sloveniju, nego da deblokiraju kasarne. O tome se ne priča. Što je bilo po ustavu. Što je bilo po ustavu i što je bilo po zakonu. Ja bih hteo da se vama zahvalim na gostovanju našoj emisiji. Mislim da bi trebalo zapravo i druge vaše kolege saborci da dođu. O tome ćemo vidjeti u nekom narednom periodu. I jako bih voleo, evo sad ovom prilikom koristim šansu da kažem da zapravo i ta knjiga koju piše oficir Dinčevski, vaš kolega, da to ugleda prosto svjetlo dana i da će to biti jedan jako dobar način prosto širenja istine. Jer baš zato da se ne bi ti lažni borci, sad da li su oni zbog neke svoje sujete ili su čak i ugurani namerno da to rade, to sad možemo pričati nekom drugom prilikom, ali da jednostavno se kaže zapravo imena pravih učesnika te bitke na Košarama i da zapravo ti ljudi preživjeli naravno, dobiju poštovanje, ali isto tako i oni koji su svoj život ugradili u temelje naše otadžbine. Tako je, tako je. I znači, svako treba da govori o poziciji u kojoj je on bio. Ja ne mogu da govorim šta je radio komandant Priškog korpusa. Komandant Priškog korpusa ne može da govori šta je radio komandant Treće armije, komandant Treće armije šta je radio generalštab. Svak za svoj nivo. Ja zaista ne. A vi sada imate da neko priča da ceni on što nije, ja ne mogu da pričam o nečemu zaista drugom nego samo u okviru toga. Zato vaše, da kažemo tako, učesnik ove emisije isključivo sa svoga mesta i uloge da govore o tim događajima. I hvala vam i zaista treba ovo, i sad je posebno ovakve emisije treba da budu aktuelne u uslovima ove pandemije, u uslovima kada sigurno ove događaje koji slede nećemo moći obeležiti onako kako oni zaslužuju, i možda je ovako ovo zaista da kažemo jedan eto način kako bi možda trebalo to pored ostalog podostavio obražati. Naravno, eto, drago mi je još jednom što se kaže pozdrav i eto što kažu do godine u Đakovići. Hvala vam, također.